Saopštenje za javnost televizije Naša. Televizija Naša kao televizija istine dužna je da obavesti građane Srbije na koji način predsednik države Aleksandar Vučić sprovodi kampanju pod nazivom Budućnost Srbije. U svim gradovima i regionima koje je do danas u sklopu svoje kampanje obišao predsednik Vučić, najmanje je bilo građana i meštana posećenih gradova i regiona. Pošto je i pre početka kampanje znao da njegovi dosadašnji glasači, pa čak i članovi stranke, se neće odazvati u dovoljnom broju, organizovao je autobusku kampanju kako bi obezbedio dovoljan broj ljudi koji ga navodno podržavaju, a moraju da provedu i po nekoliko sati čekajući ga na određenom mestu sa obavezom da ne smeju da napuste prostor gde se održava miting, o čemu je naša televizija već obaveštavala građane Srbije. Uz to idu i pretnje lokalnih funkcionera i direktora javnih preduzeća da ko se ne pojavi u određeno vreme na određenom mestu, automatski će dobiti otkaz. Naravno, sve to se odigrava uz ogromne troškove organizacije koji direktno idu iz džepova građana Srbije. Kompletna državna mašinerija je uključena u pomenutu kampanju, počev od premijerke Ane Brnabić i većine ministara u vladi Srbije koji su obavezni da budu na mitinzima. Za to vreme skoro da i nema zasedanja vlade i rešavanja ključnih problema u državi koji se gomilaju. Mi kao televizija istine koja smo uvek uz narod pozivamo građane Srbije da se više ne plaše i ne odazivaju na pozive i ucene režima koji se urušava svaki dan sve više i više. Primer za to je pad industrijske proizvodnje u decembru 2018. koji je iznosio 6,3%, a u januaru 2019. godine 5,5%. I zvanični podatak iz decembra 2018. da je država imala deficit budžeta 35 milijardi dinara. Poslednji primer je miting u Sremskoj Mitrovici, gde se predsednik zahvalio građanima Sremske Mitrovice što su došli u tolikom broju i rekao da je to potvrda onima koji ga optužuju da na svoje skupove u sklopu turneje Budućnost Srbije dovede ljude autobusima iz drugih gradova. Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovana predsednice vlade, poštovani predsedniče pokrajinske vlade, pre svega hoću, dame i gospodo, dragi naši Sremci i Sremice, hoću da vam se zahvalim na veličanstvenom dočeku u svim selima i gradovima Srema. Danas smo i u Belegišu, i u Inđiji, ali Boga mi i u Dobrincima imali više hiljada ljudi. I hvala svim ljudima koji su nas sačekali. Hvala vama što po kiši stojite i što vam nije teško da nas čujete. Hvala vam za svu podršku i ljubav koju ste nam pružali u prethodnom periodu. I oni misle, dragi prijatelji, da ću da im se dodvoravam. Meni ljudi ponekad iz moje stranke i moji najbliži saradnici kažu: e, nemoj to da im kažeš, naljutit ćeš ih. I nikada nisam u Mitrovici video ovoliko ljudi. Za vreme trajanja mitinga u Sremskoj Mitrovici, ekipa naše televizije snimila kilometrima dugu kolonu autobusa iz drugih gradova prema ulasku u Sremsku Mitrovicu i izbrojali smo tačno 62 autobusa. Kada to pomnožimo sa 50 mesta, koliko otprilike imaju autobusi, dolazimo do broja 3100 ljudi koji su dovedeni iz drugih mesta i gradova na mitingu u Sremskoj Mitrovici. Pošto se režimski mediji hvale da je na pomenutom mitingu bilo preko 4000 ljudi, dolazimo do zaključka da je samo 1000 ljudi iz Sremske Mitrovice bilo na pomenutom mitingu. Naša televizija će i dalje nastaviti da prati i obaveštava javnost o nastavku autobuske kampanje predsednika Vučića Budućnost Srbije.